Dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo domaći hleb koji je spolja hrskav, a iznutra mek. A nije nimalo komplikovan da se napravi. Čujete i sami kako zvuči. Korica savršena. Divan je, zaista preporučujem da ga napravite. A evo i kako se pravi. U 800 g brašna tip 500 nadrobite pola svežeg kvasca ili dodajte jednu kesicu suvog. Dodajte jednu kašičicu šećera, pa postepeno nalivajte vruću vodu. Voda ne treba da bude vrela, već vruća, znači onako kad stavite prst da vas blago peče. Tačnije oko 50 stepeni bi bila najidealnija. Postepeno dodajte vodu i mešajte varjačom, a umeđu vremenu dodajte i jednu supanu kašiku soli. Nalivajte vodu i izmesite to lepo sa varjačom. I eto, ovako testo treba da bude dosta lepljivo, nemojte to da vas plaši. Prekrite najlon folijom, zatim prekrite krpom i ostavite na toplom mestu sat vremena da testo lepo nadođe. A nakon sat vremena testo nadošlo i to pogledajte koliko. Pospite malo brašna na radnu površinu, istresite testo. Dodajte malo brašna i blago premesite, čisto baš da se ne lepi onako jako za prste. Mada, kao što rekoh, ne treba da vas brine, testo jeste prilično meko. I ovako ga savijajte. Nekoliko puta ovako presavijte testo. Preklopite ga krpom i ostavite još 15 minuta da malo nadođe. Činiju sa poklopcem ubacite u zagrejanu rernu na 250 stepeni 15 minuta. Nakon toga izvadite činiju i prebacite testo koje ste posuli brašnom u tu vrelu činiju, odnosno tepsiju ili šta već imate. Zarežite nožem površinu. Poklopite i vratite u rernu. Pecite na 250 stepeni pola sata. Nakon pola sata, evo kako izgleda moj hleb. Savršeno. Čujete kako zvuči. Dragi moji, ja koristim za pečenje hleba ovaj kao ćup. Ovaj poklopac ima rupicu, tako da kada sam skinula poklopac, nakon 30 minuta meni je hleb već bio pečen. Odnosno imao je već i lepu boju. E sad, ukoliko imate neku vatrostanu činiju ili nešto, neki poklopac koji nema ovu rupicu, onda kada budete otklopili posle 30 minuta, vaš hleb će biti onako bled. Skinite poklopac pa vratite ovaj hleb nazad u rernu i smanjite temperaturu na 200 stepeni. Kada smanjite temperaturu na 200 stepeni, pečete ovaj hleb još oko 15-20 minuta, odnosno samo dok ta korica lepo ne porumeni. I to je to. Vrlo jednostavno i vrlo lako, a sigurno sam da može da napravi svako ovakav hleb koji zaista izgleda kao da je iz pekare. Korica je ekstra hrskava, mekan je unutra, fin. U opisu videa možete naći pisani recept. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj video. Puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!